Jer smo videli djevojčicu, djevojica je u lošem stanju, ne pomjera ničim, ne daje nikakve znake. Ona je hladna ko led, mi smo je dirali, srce joj radi, pomoću aparata diše. Dok smo bili kod nje, oni su nam rekli da je moraju da voze, da joj snime mozak. Oni su je odvukli, vratili su je. I mi smo sačekali doktora da nam kažu šta je. Kad su oni došli, oni su nam rekli da nas nećemo vas lagat. Njoj su moždane ćelije sve uništene. Znači, nijedna nema moždana ćelija, a znamo vi će i sami da bez mozga se ne može živjeti. Ona će biti na aparatima, dok joj srce kuca do zadnje sekunde će ona biti na aparatima. Kad srce stane, mi ćemo isključiti aparate. Neizvjesna je situacija skroz, šta će biti sa djevojčici? Mi čekamo, mi samo čekamo poziv. Da je nema više. A ko je kriv, ja ne znam.